Dobar dan, profesorka, dobrodošli u Kažiprst. Da pokušamo prvo da objasnimo šta će se u petak dešavati. Dakle, imat ćete protest, ali šta to znači kada je reč o školama u kojima je zastupljen vaš sindikat? Biće nastave ili ne? Zahvaljujem se na pozivu. Što se tiče petka 17. svakako protest će trajati od 12.05, simbolično od 12.45. A inače će tog dana biti skraćeni časovi na 30 minuta zarad lakše organizacije zbog onih koji dolaze, tako da će sigurno i roditelji i deca biti o tome blagovremeno obavešteni. Dakle, samo oni koji ove nedelje idu u popodnevnu smenu? Ako počinje protest u 12.05? Govorimo o obe smene i pre i popodne i govorimo samo o petku. Dakle, osim tih servisnih informacija, samo da koliko škola je reč? Reč je o 736 škola u kojima su naši članovi, a da li će časovi biti skraćeni na 30 minuta ili kako će se organizovati, o tome upravo sigurno i roditelji i deca će dobiti određene informacije. A kada? Sigurna sam da se to već po školama radi i da su već u dogovoru sa roditeljima. Sada da objasnimo zbog čega protest. Dakle, protest ima slogan "Čovek se veže za reč". Za čiju reč ste se vi vezivali i sada idete u protest? Da. Čovek se veže za reč, to je nešto što smo mnogo puta čuli, pa eto i otuda ovaj naziv. Pre dve godine, 24. aprila 2015. izašli smo iz štrajka i potpisali jedan sporazum o rešavanju spornih pitanja. Na jednoj strani to su bili sindikati, odnosno oni koji su u štrajku učestvovali, a na drugoj strani vlada koja je sporazum odobrila i njena dva ministra, Verbić i Kori Udovički. Trenutno nijedan nije u vladi, ali je apsolutno vlada preuzela sve nadležnosti i naravno obaveze koje je imala prethodna. Dakle, to je bio sporazum kao jedan dobar početak rešavanja nekih spornih pitanja, on se tako i zove, u školama. Ali dobro, vi kažete početak, ali dakle, to je bilo pre skoro dve godine. I šta je urađeno za ove dve godine da vi sad u sred izborne kampanje idete pred vladu na ulicu? Nije urađeno skoro ništa osim onog dela koji su se obavezali nastavnici, učitelji, profesori, vaspitači koji su bili u štrajku. To je naravno urađeno još do kraja te školske godine, sada govorim o toj školskoj 2014-15. Nažalost i posle dve godine naših molbi, pokušaja da se nekako dogovorimo, načina da možda napravimo neki aneks, mi nismo dobili iz sporazuma ni povećanje bruto nacionalnog dohotka za škole, ni platne razrede kojima će se popraviti materijalni položaj, niti velike uštede koje smo napravili u ove dve godine možemo da iskoristimo za škole i zaposlene. A sa kim ste razgovarali, profesorko, do sada? Do sada smo razgovarali... Napošto ste popisali taj sporazum i čekali ste. Dakle, sa kim ste razgovarali pa sad idete... U poslednje godinu dana mogu da kažem da nismo razgovarali sa našim predsjednikom vlade, zato što, evo, od početka marta prošle godine on nas nije primio. Ali mora da se razgovara o svemu sa Vučićem. Zašto niste razgovarali s nadležnim ministrima finansija? Sistem je napravljen tako da... Od kada je došao Mladen Šarčević na mesto našeg ministra prosvete, a to je bilo u avgustu mesecu i to negde pred kraj, čini mi se da je on ministar koga je dočekalo najviše problema, bar što se tiče resornih ministarstava. Mi smo zaista sa njim u dobroj komunikaciji, on je čovek koji razume naše probleme, ali za novac se ne pita, on komunicira sa Vujovićem, a svi čekaju da Vučić odobri ili ne odobri i nikako do sada da dođemo do Vučića, a izgleda ni oni. Zato što smo pre dve nedelje imali jedan zanimljiv sastanak na kome je bio Šarčević, Ana Brnabić, pošto su preuzete obaveze ta dva ministarstva iz prethodne vlade. I tada smo se dogovarali da se napravi neki predlog, neki pomak, da vidimo odakle ćemo prvo da počnemo, pa gde ćemo završiti sa tim sporazumom. Nažalost, do dana današnjeg ništa se nije desilo. Ali vaš kolega iz drugog sindikata, Sindikat radnika u prosveti Srbije, kaže čemu sada štrajk ako su u toku pregovori sa ministrima o platama i zašto se ne sačeka da se to završi pa da se onda vidi da su svi instrumenti iscrpljeni i da se onda koristi štrajk kao
poslednji korak praktično. Pregovori sa ministrima nikada nisu prestali, osim onih nekoliko meseci izborne kampanje, ali sad govorimo o prošloj godini. Dakle, mi smo u konstantnim pregovorima koji su, nažalost, jalov socijalni dijalog iz koga se nikada ne izrodi nikakvo rešenje. Mi ćemo odlaziti i dalje na pregovore, ali mi do sada nismo dobili ništa konkretno zašto bismo se vezali. Najavljujete i radikalizaciju? Najavljujemo moguću radikalizaciju. Samo me zanima šta to znači. Od čega ona zavisi i šta znači radikalizacija? Naši štrajkovi i protesti uvek zavise od druge strane. Možda se to sada čini da smo mi nekako hiroviti, ali mi smo strpljivi prosvetni radnici koji su evo 2 godine čekali da se nešto pomeri sa mrtve tačke i sada pokušavamo i 17. da to nekako izmestimo sa te nulte tačke, a u pozitivnom smeru. Ono što svakako jeste, predstoji 17. da vidimo zašto su spremni naše kolege pre svega, naši članovi i kuda će sve ovo odvesti, a mi se zaista nadamo da će odvesti za pregovarački sto i da ćemo krenuti. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vam.